Dečko, ali mogu te pitam nešto? Gde stanuje Panta? Panta tamo stanuje, ali živi u kućicu pored reku tamo. Tamo. Pa ne, ma ono je tamo haos, tamo ne može da se živi, ali kažu da tu spava. Da, da, tu pravo i piše etno dom. Etno dom? Samo pravo, da tamo. Jel ga vidiš ti neka tamo? Vidim ga svaki dan. A? Svaki dan ga vidim. A stvarno li ima neka žena da stanuje tamo? A, pa to mu je žena. A? Žena mu je to. Koliko? To mu je žena. Koja? Pa ta što stanuje kod njega. Pa on kaže ima 4-5. Ma, jedno ima samo. Pa to mu je valjda štos neki, a? To ne znam. Dobar dan. Jel mogu da vas pitam? Da. Pantu tražim, gde stanuje? Ovde s leve strane, 50 metara s leve strane. Kuća? Dignuta, aha. Pa kako ga znate u njega, jel ga znate? Pa znam ga. Ima li on ženu? Razvedena. Pa ima li nekoga tamo? Pustinjak, nema nikoga. On kaže ima 4 žene tu. Pa dobro, on možda kaže ima i 10, ali... A? Možda kaže da ima i 10, ali nema. Sudar na mostu. Izvolite. Ajde, pitam za Pantu. Aha. Kako? A kako vi dozvoljavate onaj smrad i prljavštinu tamo? To je još jedan dokaz kolika nam je velika kultura. Ponašanja, opšta kultura. Da jedan, samo on me dobro poznaje. Možda mi sutra nego... Ma šta ti možda, možete ništa. Ne, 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 nemoj da budem... Da, dobro. A inače... A? Ma ni... Smrad? Ovo je ruglo. Nešto je smrad, ovo je... Ruglo je. Bruka? Bruka. 21. Ogromna. Vek. 21. vek, ej. A tu kuću ima? Ma pojma nemam. Ovoj... Ma ima i kući det. A? Ženica mu je jako lepa bila žena. Hm? Veoma se dugo poznajem, ali... Šandor, ajde! Ajde, ti znaš sve! Ćao! Ćao! Bravo, živo! Bravo! Šandor! Idem da vidim gde Panta živi. Znaš li ti? Pa, to je na gore, tu obeše, pa ga premestiše gore. Amo će go zima kusturica, gledave, mislim, stvarno, on, mislim, da laje, ali ne laje. Ma, ajde me, pa s njim prave gluposti, iskoristili čoveka ovako kakva su i prave gluposti. Ono je, bre, Šandor, ti si gradsko dete. Bruka i ono i sramota tamo. A? Kakav, bre, kusturica? To nema veze. To su gluposti. E, pa on kaže, sad se pošalja helikopter za ga voli. Pa Anto svašta kaže. A gde živi? Evo vamo pravo. Ajde, teraj da mi pokažeš. Ajde. Dosta više Panta. Pa Piroćanci imaju valjda nekog pametnijeg od Panta. Imaju. Mene bi sramota, ja ti mu kažem, nemam dlaku na jezik. Sad će mi kažeš ti sve. 30 godina da sam bio u Nemačku. Aha. I da tako živim, sramota bi. E, sad je drugo što nema. E, ga brka po kotenje. A ima li nekoga u kući? Da kao si mi to prijatelj. A? Nemoj da puštaš to sam će. Pa što da ne puštam? Ti ne pričaš ništa loše. Pa znam ovu ulicu. Šetana. Gde je Šandor? Čekaj! A? Ide me dole za jedan je kod Ovoši, pojemo na kazanu. Kode? U Rahindo. A ovo li je njegovo? Pa to mu je kuća, be. Pa dole ima li neko? Pa on dole živi ili gore mu je etno dom, a dole je žena mu. Pa ima li ženu? Pa ima, be. Pa ima već i stačica, je bez bila ona u pezi žena u kulturna pina. A ovo li su njegova drva? Ma njoj nije, kako on tu slab dolazi, nije dolazi. A? Oni su razvedeni. Razvedeni, ja.
A on nije gor? Gore i puštam krčite se skuru. Pa ko je gradio? Etno dom. Etno dom? A ko je gradio to? Ombe. Pa dakle mu par? Pa i ti kažem, 30 godina je bilo u Nemačkom.